Halo? Jel to to? Ti Miško bez limuzinu, a ja mala pa volim brzinu. Gde si bre, Zoko? A te, genijalci moji. Kućo je javlio. Gde si kućo, okućnico? Sebe ti jebem, sve ti poljubim. Čekaj tu, e. Daj onaj klip. Jebem li ti mamu, ti jebem. I meni je rekao. Familiju i poreklu i genetiku i seme, sve ti jebem. Dođi vamo da te sastavim sa crnom zemljom, pičko jedna pijana, bre. Zoko! Dozvao smo te večeras. E, boga mi je. Kurvo, kako ću se usrati u život. E, Zoko, pozdravlja te braćala, stalno ga vidim, znaš. Pa da, ma de se, bre, jao. Koliko sam vas poželjela, ludaci, i gledam vas, ne gledam seriju, ne gledam ništa, ne, samo gledam vas. Eto, hvala ti, brate, znači ovo nam majke mi znači puno. A i mi te svakako čekamo, ti si kod nas uvijek dobro došli. Yes. Da dođeš malo, bila je Saška Karan, pa smo ti tu spominjali pre neko veče. Kako su neki ovi frajeri tamo sada što glume reality, ove alfabu dosta muškarce, prošli. Kako su oni u životu, razumeš, nisu osjetili i iskusili taj moment Zorice Marković, na primjer, u realityu, pa im sada ovo deluje kao da su oni tamo tate naši. Brate, toliko gledam i ušla bi u televizor. Pre svega, hvala vam na lepim rečima. A drugo, znači, dođe mi da uđem u televizor. Koga bi prvo ščepala za gušu kad bi uletela u televizor? Pa ne bi za gušu, razvalila bi. Ovo su belosvetski foliranci, šta ti je bre. Ko ti se najmanje dopada? Pa ne, kome se, mislim, pratim, ono, ova igranka, ova trojka, ova Dalila i ovaj Dejan, pa to su takvi belosvetski foliranti, razvalila bi, kuneti, što ne znači da neću. Što ne znači da neću. Pa ja bih voleo da to vidim, mislim, ne zato što ja sad njih nešto mrzim. Mada i ne treba puno da se trudi, oni su faktički već razvalili. Da. Ma ne mrzimo nikog, brate, nego što oni misli da smo mi glupi, da ovaj narod nema mozga, koga oni foliraju bre više. Vidi da ti kažem, to je brak koji je osuđen na propast, mislim. Dečko za žaljenje nije, ima gde, nema gde, ima gde, naravno, ima on divnu porodicu, međutim, ova bre, ova... Zmija, ona je zmija. Da. Onaj car ko mlad majmun se zaleteo. U stvari, da skratim priču, oni su se razveli, a da im niko nije ni javio. Tako da. Zoko, da li ti misliš da se sad recimo, evo, hipotetički, pošto naš da tamo vole često hipotetička pitanja, postavljaju to. Da. Hipotetički sad recimo rastanu se Dalila i Dejan. Da li bi Dejan po izlasku iz realitija odmah pozvao svoju porodicu i ujedinio se s njima? Pa naravno, gde će nego tamo, mu je bilo i odavno mesto, brate, nego... Da. Njemu je kaša u mozgu već 4 godine, ne zna gde se nalazi, ali dobro. Misliš da... Ma, foliranti, bre, sve šta ti je da on... Da. Čujem sinoć onaj... Kako zove bre onaj Zoran, kako zove bre onaj lepi Zoran, lepi Zoća, što je izašao. A, Šumadinac? Da, Šumadinac. Lepi, da, lepi Zoća. Ne, pa ne mogu da se setim, mnogo ih ima, brate. Kaže, ima neke snimke, neke prepiske, neki frajer Sarajevo avanture, pa gleda, devojka navikla na tako da radi to nešto. S kim bre? Dalila i taj lik? Ba da, bre, imala izlet i to veoma opasan. Nemoj da pričaš. Da, to vam je ekskluziva. Moramo da zovemo Čumadinca da mu otmemo te priče. I kako on samo pomalo baci, pa vi zove. Ne, Čumadinac je bio sinoć kod Dušice opasno otvoren i vrlo iskren. Pa da je takav bio u zadruzi, možda bi i pobedio. Pa, verovatno, ali ovaj onomad. Da, onomad. Ne, stvarno, mislim, to da ovaj mali, ako izdrži, daj Bože, da ne zviše preko ograde. Ali, nešto mi je bilo u početku sumnjivo da su se dogovorili da foliraju. Znaš, ona to dobro drži, dobro nosi, međutim, on ne za to da sakrije. Znaš, je ta njegova hladnoća
U početku i nereagovanje je bilo ono, da meni da je to bio neki dogovor. Zavrtili su priču opasnu, to je dobro, ali su se izdavozali ovo dvoje nesvesno i tu će biti svašta. Da. Ali ja već vidim razvod, kunem ti se. Pa to je to, ovaj, neki prognoziraju ovaj, te neke stvari, tako da ovaj, slične kao i ti. Maš koji šiša, to su tražili to i neka gledaju i vreme im je odavno da... Bože moj. Nego reci nam, Zoko, ušli su Đedović, Zola i Tara. Da li Tara i Mateja misliš da mogu da se pomire? Nema šanse, Mateja ima takav stav. Od te priče nema ništa, ona će se spariti sa ovim, kako zove ovaj dečko? Osmarkčić. Ne, Marko. Nego Dino. Ovaj drugi. Da. Gde je Marko Prso? Marko Prso za stanijom Prsko ko oblanda je. Da, ali dobro, ajde. Dobro, stanijemo odlepio, isto otišlo. Odlepio od i on za njom i ona za njim. Ja, žao mi onog Markovića, dobar dečko je. Dobro, a čekaj, što misliš da će ovo s Dinom da bude? Pa bili su i na polju, su se muvali pre ulaska, nešto kao to. Nemoj da pričaš. A. Da. Lepo ga je ispratila. Mislim, oni su meni dobar par. Možda ovaj mali bude naletao, ali ne znam. Sad, kad Stanđa izađe, možda bude svašta, ali... Da. Opasno su se zaljubili jedno u drugo. Tako vešto krivu, pa joj, Bože. Bože, kaže da mi je Bože. Samo da sedim između njih dvoje umjesto onog Kerića. Da. Da im stvarno razvali mozgove. Koga bre foliraju od iz aviona se vidi kao, daš. Da. Tako da ovaj, kad izađe, vidjet ćeš, sasa će tu da bude garant. Dobro, Zočko, hoćeš da dođeš neko veče ovde? Hoću da dođem zato što imam mnogo komentara na ove idiote. Aha. Znači, katastrofa, sreća da je Đedović ušao malo da ih razbuca. Da. Ovaj, Mića mi to nešto utihnuo, ona mi se, kako zove, Irma, ona sajka mi se, odakle, ona Botanka. Ona je dobra, car je car, stvarno svaka mu čast. On je iskad rekao, zaljubio sam se i čao, on ne folira jedini, a ovo dvoje katastrofa. Da. Tako dobro, da Zoki. Tako da će tu svašta biti, Mateja neće, to sigurno i ne bi mu to bilo dobro, reprizu da gledamo. Ovo drugo ima nešto. Nemoj sve odmah sada da pričaš. Ajde, dogovaramo se za neki dan da dođeš ovde ovaj, pa da sedneš s nama i da lepo komentarišemo ko ljudi. Ne, nego dopala mi se tema zato što sam se javila i ovaj, prozvali ste me, pa ajde, rekao da se zahvalim, a doći ću sigurno. Važi, brate moj. Čekamo te onda. Ljubi vas, budite mi dobri i uspešni i zvano svaka čast na uspehu, tu ste, gde ste, budite. Ljubi vas, a kafana ne radi zbog pandemije, čim otvorim, zove vas. Važi mi li da znamo, eto. Pozdravite sve kod kuće, poljubi bebicu. Oću, Mila, hvala ti, ljubi te, brate. Svako napravit ćemo mi ovde svirku, nemoj ništa da se sekiraš, brate, kako je ispoželjeno. Ma možeš šta hoćeš, brate. Ma šta brate, hoćeš, može. Da. Dvojicu sve. Gde je Johnny Depp? Dolazi, došao je, stigao je. Tu je, a? Dobro. Tu je. Ništa, onda ćemo da vide ovi, najavljuju, kaže, dolazi Johnny Depp. Javite, brate, imamo mi Johnny Deppa, ne treba nam drugi. Volimo tako te, Zoki. Je, dolazimo svi, ništa ne brini, bit će haos. Samo javite kad hoćete, eto. Ajde. Ljubi vas, želim vam lepo satak večer i pozdrav za sve gledalce. Ćao, Mila, hvala. Eto, ćao, ljubi vas, ćao. Zoka Marković na telefonskoj liniji, uživo je uključenje u emisiju Pitam za druga na Red televiziji.